Nastavljamo dalje, poštovani gledalci, pričamo o vinima. Moj vaš gost, Radoslav Kovačević, jedan od vlasnika vinarije Ravnica. Dobro jutro. Dobro jutro i srdačno pozdrav i vašim gledalcima u ovom, pa pomalo već i kišnom jutru, 26. majskom, i ova je kiša dobra. Nek se niko ne ljuti što kiša pada, ova kiša je dobra i dobro je što je palo puno. Možda da je laganije padala, a duže da pada, jako je dobro i za vinograde, i za voćnjake, i za uopšte za ratare, zemlja je bila suva. Radoslav, evo ovdje imamo vina, predstavite li malo vinariju, a pričat ćemo i ponaosobo. Pa iako, brat i ja, kad pričamo o vinarija, u množini govorim, zbog to, da. Uvijek govorimo u množini jer zajedno smo krenuli u sve ovo i prošli smo jedan, usnovačeno, težak put. Mi nemamo malo godina, ali da bi se pravila vina i dobra vina, kao što mi mislimo i kao što drugi kažu da su dobra, mi smo prvo morali da naučimo da pijemo vina. Vino je bilo teško? Dugotrajno. Naporno, bilo je tu i zadovoljstva veliko, bilo je tu i razočarenja. I onda smo... Muzika ili ne? Bilo je sa muzikom, da, naravno. Zna se i kojom muzikom, koja muzika ide u vino. A uopšte se ne šalim kad ovo kažem, jer da bi se čovjek bavio vinom, da bi se uspješno bavio vinom, mora da ga voli. Vino je stvar, velika stvar hedonizma. Bez zadovoljstva, tog zadovoljstva od trenutka kada režete čokot, do trenutka kada nekome predajete tu svoju bocu vina da je on popije, zaista mora biti uvijek u svakom trenutku zadovoljstvo, inače od posla ništa. Naučili smo da pijemo i onda je proradio naš sremački inat, da tako kažem. Hteli smo da kad nam neko dođe, stavimo, ovo je moje vino. Napravili smo neku malu količinu, svi dođu, popiju, kažu strašno, dobro je, stvarno je sjajno i sve to. Sad govore zato što je za džabe. Govore zato što su nam prijatelji, ne, prijatelja ne puštaš u kuću, ili je stvarno dobro, mada smo se na početku rekli nećemo mi na te sajmove, to ocenjivanje, to nas apsolutno ne interesuje. Onda ponuka to čovjeka da ode da vidi, a šta drugi kažu, ljudi koji ga ne poznaju. Podete, na primjer, u jedan Vršac koji je u vrhu naših sajmova, odnesete recimo 4 vina i dobijete 4 neka priznanja. Podete u Župu, u srce vinogorja dole, pa ista stvar. Pa odete u Neštin, jedno malo selo ovde koje ima sjajnu komisiju od vrsnih, najboljih srpskih enologa i opet dobijete to. I onda pomislite, pa slušaj, ako ja radim 200, 300 ili 400 litara, ovako dobro, što po istom principu ne bih uradio 4000, 10000 litara. I onda to polako krene. I onda u početku, naravno, pošto čovjek nije spreman, nije se spremao za to, kupovao je grožđe, onda pomislio, čekaj sad, drugi će meni da uzgaji grožđe, pošto ima i tu raznih varijanti, a zašto ne bih ja sebi tu osnovnu bazu za vino, jer možda naši gledalci ne znaju, vino se pravi od grožđa. Zašto ja ne bih pripremio? Zašto ja ne bih napravio grožđe za sebe, onako kako ja mislim da treba? Jer nije isto da li na jednom čokotu raste 5 ili 6 kila, ili raste samo 2 kila. U ekonomskom smislu, ako prodajete grožđe, onda gubite. Ali u kvalitetu mnogo dobijate. E, tako onda je počeo rad i u vinogradu. Pa pošto mi nismo navikli, mislili smo bit će teško, međutim, vrlo je relaksirajuće. Janda i krčedi. Beška, janda i krčedi, ne krčedi, nego slankamen. I u ovom trenutku mi radimo naših, ono što mi obrađujemo i odrađujemo, negdje oko 4 hektara vinograda. Uglavnom su to neke bele sorte. I sa tim belim sortama koje do sada nismo ni radili, pokušat ćemo napravimo neka nova bela vina koja do sada nismo imali. Evo da nam predstavite program. Ono što mi se pojavljamo ne na puno, na dva sajma, to su naša dva omiljena sajma, Sombor i Vršac. I kada se pojavimo, pre svega, ta imena vina nekako privlače prvu pažnju, osim našeg ovako izgleda. Prvo, belo vino, to je vino ima dana. Ima dana ili ima dana, kako čovjek naglasi. Obzirom da je ovdje kod nas nekako belo vino
pa predodređeno ili uobičajeno se pije po danu, nešto se radi, popije se malo, da li čisto, da li špricer, nema veze, i zato ima dana ili ima dana, odradit ćemo ono što nameravamo. Dolazi veče, idemo u veče, idemo u tiho noći, polako tiha noć pada, već rozeji su sada jako moderni, vrlo se traže, ono ide malo je ozbiljnije vino, da tako kažem, uslovno rečeno, smatra se ozbiljnije vinom u odnosu na belo vino. Kada tu napravimo posao dobar sa tim rozeom, dolazimo do, naravno, rane zore. Idemo do rane zore koliko idemo i na kraju, kada sve to obiđemo krug, nakrijemo šešir, jel? Kao što se vidi, završimo sa šeširom moj. Belo vino je rajnski rizling u ovom trenutku, gledat ćemo tako i ostane, jer dobro je primljen kod ljudi. Roze je od Frankovke, što je malo neobičajeno, jer kad pomenemo Frankovku, očekujemo crveno vino. I ova dva crvena vina su od Vranca, s tim što je šešir moj Vranac iz barika, dakle iz hrastovog bureta, srednje paljenog. Uopšte barikiranje kao proces je uvek rizičan. Da li ako ne izbarikirate, ne držite dovoljno, onda u tom slučaju vino izgubi ono svoje osnovno, a ne dobije taj miris paljenog drveta. Ako previše pijete dasku i vino se sasvim ovo izgubi. Zato, eto, mi jadnici moramo to svakodnevno da probamo i da vidimo. Teško vam je. Pozovite i nas ako vam je teško, ako nešto malo ostane da pomognemo. Bermet je kultno vino i Bermet je jedna sasvim posebna priča. Crveni, odnosno crni i beli Bermet, to smo pokušali i da, evo, uspeli smo ove godine na sajmu Vrstu, dobili smo dva srebrna odličja za ta dva Bermeta. Bermet ima jednu sasvim posebnu priču. Ne znam da li naši gledaoci znaju, Bermet je pre svega istorijsko piće. Ili još pre toga, to je autohtono piće Fruške Gore. Dakle, ono se, Bermet pravi, originalni, pravi se samo na Fruškoj Gori. To je jedna stvar. Druga stvar, Bermet je bio na vinskoj karti Titanika. Kada su izvadili Titanik, pronašli su nekoliko boca Bermeta, naravno, etikete su otpale i dan danas se Karlovčani i Irižani svađaju čiji je Bermet bio. Naravno da jedni i drugi tvrde da je njihov. Treća stvar koja je vrlo važna jeste da je Bermetom su kupljene povlastice Srba koji su u ovoj vojnoj krajini prema Turcima, između Austro-Ugarske, u toj tampon zoni između Austro-Ugarske i Turske, želi, kupljene su, išli su ako i Bermeta Dunavom u Beč. Onda su išli zahtevi. I četvrta stvar, ne znam da li je tačna, ovo je prethodno sve tačno, kažu da je dan danas običaj da austrijski kancelar, kraljici majici za rođendan, šalje sanduk Bermeta. Gde ga kupuje, ne znam, ali ako je i nije tačno, lepa je priča. Mogao bi do Golubinačke? Pa mogao bi do Inđije i tu se naravno pravi Bermet. Karlovčani su zaštitili, tačno se recimo zna njihov karlovački Bermet, tačno se zna čak sa kojih parcela se uzima grožđe, koji je sastav Bermeta, oni trude si prave isti Bermet. Eto, i mi smo pokušali u ovom, na primjer, samo da objasnim našim gledalcima, osnov je kvalitetno vino i idu tu neki začin i neke travke. U ovom belom ima 23, u ovom crnom 26 različitih začina i travke. Mogu bih možda, ne bih mogu da ih nabrojim, mogu bih da pročitam šta sve tu ide. I naći ćete lako na internetu uopšte sastave Bermeta, ali nigde nećete naći koliko čega. Što je vrlo važno. Stavite malo više pelina, već vučena gorki list, stavite malo više možda vanile, to veće slađi i tako dalje i tako dalje. Planira se još nova vina, da li je to plan? Da, planira se nova vina ili nove etikete, kako mi to kažemo. Vidjet ćemo. Prošla godina je bila katastrofalna, to je trebalo se dogoditi prošle godine. Nismo uradili jer nije bilo kvalitetnog grožđa. Jednostavno, tako kišna godina je bila i očajna je bila. Nešto smo malo napravili. Vina možda čak bude i sasvim solidno u odnosu na vremenske uslove koji su vladali. Nadamo se samo normalnoj godini. Samo normalnoj godini, godini bez leda. To nam je sad najvažnije. Sve ostalo ćemo mi napraviti.
mukotrpan je i težak rad. Jeste, od vinograda do konačnog proizvoda. Jeste, praktično vino se pravi u vinogradu. E, to je najteže. To još nismo sasvim naučili i to se verovatno nikad ne može naučiti. Znači, naučili smo da pijemo, naučili smo da pravimo i sad treba naučiti da prodajemo vino. Ima mnogo, zaista mnogo dobrih proizvođača vina, i malih i velikih. A kakvi su komentari kada odete na sajam? Kada probaju vaše vina? Pa uglavnom pozitivni. Ako kažem da su tražili da im brzom poštom šaljamo vino, i to je već dovoljno komentara. Ako kažem da nam ljudi prilaze na sajam, prošle godine smo kupili, imate li još onoga, to je dovoljno komentara. Odlična reklama. Pa pre svega, danas se kažem da svi prave dobra vina. Svi prave dobra vina i jednostavno čovjek mora da se mnogo potrudi i u tom marketinškom delu. A zna se ko je izmislio marketing, znaš li? Da, ko? Ne znam. Kokoška, da. Svi znamo da su pačija jaja najbolja jaja u ptičem svetu, dobro, najkvalitetnija, ali patka ćuti, snese, ide dalje dok ne nagaziš na jaje, nisi ni ne znaš da je snela. Kokoška se dere pre nego što snese, dok nosi, posle kad je već snela, i svi kupuju kokoše jaja. Prema tome treba pričati, treba reklamirati. Najbolja reklama su ipak zadovoljni potrošači. Dobro, lepo. Gledalci mogu da posete vašu Facebook stranicu, da dođu do Grubinačke, da se najave. Da se najave. Naša vinarija malo je nezgodno, to je u porodičnoj kući i mi moramo tamo da organizujemo. Kada neko dolazi, naravno, svi su dobrodošli, ali zato te savremene komunikacije, Facebook i koriste se i treba i koristiti, naravno, da dođu u kontakt sa nama, pa ćemo dalje da vidimo. Mogu da dođu i da, evo, sada je vreme, dolazi vreme zakidanja vinograda, plevljenja, mogu i to da dođu. Hoćemo možda imati prilike da pogledamo muljanje vina, devojke malo da gnječe. Pa sve manje, prvo teško naći devojke, a onda... A dobro, žene. Da, a onda, nema se to vremena. Nema se to vremena. To se može odvojiti jedan mali deo i onda to uraditi, inače tu se gleda što pre da se obavi posao, jer vazduh je najveći neprijatelj, pogotovo belog vina. I jedan mali savjet, znači kad pijete belo vino, sipajte ga i možete ga odmah piti, naravno lepo ga raskladite. Kad pijete crvena vina, naša ili bilo čija, obavezno vas pijete u čašu i malo ostavite 5 minuta da prodiše, bit će mnogo lepše, probajte. Ili kupite dekanter, to je jedna staklena, onako lepa boca koja može. Kad se radi belo vino, vrlo se brzo to sve radi, odvaja se zrno od peteljke, odmah ide u presu, odmah ide u tankove. Kad se radi već crveno vino, tu se onda malo mulja, tu se malo igramo, malo prljamo, malo družimo više, a manje ono, u odnosu na ono koliko radimo. Zovite nas kada malo. Hoćemo. Kad imate taj problem oko ispijanja i kad imate taj problem pogotovo oko... Taj. Da, to je veliki problem, pa da vam pomogu. Da, vino se jede u principu. Vino se jede. U nekim zemljama znamo, to se jako dobro. Je i kao hrana proglašen i jednostavno vino pre svega treba voleti. Savjet gledalcima da probaju vaša vina. Svakako. I naša vina, naravno. I naša. Da probaju i jednostavno jedno isto vino. Jedno isto vino, danas će biti sjajno, sutra im neće prijati, ili obrnuto. Sve zavisi od raspoloženja, znači nije ono samo tehnološki kako je odrađeno i ono što je u boci, već zavisi i od raspoloženja i šta ste jeli, s kim ga pijete i kojim povodom ga pijete i sve ostalo. Hvala što ste bili gosti u tajnih programa, želim vam puno uspeha, pozdravite Aleksandra i dođite mi opet. Hvala.